Evo vidite, odavde, tu je brdo, ovde voda bude u ovoj visini. I ovako. Kada padne kiša, voda na ovoj strani kolovoza, od okretnice autobusa 47 pa do balon hale, skoro da prekriva i vičnjake, pokazuje nam Ivan Trajković. A da bi u situacijama kada se voda sakupi izbjegli da budu isprskani, i odrasli i deca idu drugim nebezbednim putem. Kad naiđe auto, okupa deca, okupa nas do gole kože. E sad šta je još možda crnje od svega toga? Pođu deca u školu, ceo dan budu u školi tako mokri. A sada, pošto već naučili smo i videli smo da je to teško tu proći, onda se zaobilazi pa se ide prugo. Što je strašno, ova pruga je 50 metra odavde i deca idu tuda, stvarno je rizično. Kad idem na trening, uvek kad pada kiša, uvek me iskvasi auto. Pa onda moram da idem prugo. Starolici kažu da se voda od kiše zadržava pored trotoara i uopšte se ne sliva u slivnike koji su na drugoj strani kolovoza. Ovom stazom, kad budem god išao, pa sam prolazio, uvijek su me auta okupali. Skroz zima i bilo leto, voda stoji po 20 cm na putu. Evo, slivnici su svi suvi, evo. Sve slivnice gde su stavljeni slivnici, snimajte, nijedan ne vuče vodu. Isprskate do glave, jer vozu nenormalno. Ovu ulicu asfaltirao je Beograd put pre godinu dana. Posle završenih radova dobijena je upotrebna dozvola. U tom preduzeću kažu da će na naš zahtev građana izaći na teren i razmotriti mogućnost da ovaj problem stanovnika Resnika, kada to vremenski uslovi dozvole, konačno i reše.